dragi naši, dragi gosti, drago publiko, dragi Isone, dobrodošli na još jedan dan manifestacije Raspeva na Jelku, koju u saradnji sa UNICEF-om i Tržnim centrom BIG organizuje kompanija Color Press Grupa. Ovo je 13. dan programa, po redu, planirano je da ih imamo 19 ukupno, program traje do 8. januara, a mi smo vam svaki dan pripremili novi hor, nove ljude na Jelci, mlade, starije, svaki dan smo vam ugostili smo po jednu poznatu ličnost. Do sada su se s nama družili Tijana Dapčević, Jelena Bačić, Alipić, Tatjana Jočmenica i mnogi poznati naši sugrađani. A meni je veliko zadovoljstvo da danas mogu da ugostim prijatelja naše kompanije, jednu prelepu damu, gospođu Svetlanu Horvat, koju ću sada da pozovem da se pridruži nama ovde na bini. Gospođa Svetlana je povela junuka, što je predivno, jedan aplauz Svetlanu. Svetlana, dobar dan, dobro nam došli. Čujemo. Dobar dan, ćao. Dobro. Svetlana, znate šta hoću da vas pitam? Kako je za vas bila protekla 2015. godina? Pretpostavljam uspešno, ali kažite li mi nešto o tome? Ali bit ćemo vedeti, bila je jako uspešna, lepe energije, puno druženja, puno umetnika, sjajna je godina, stvarno. Bilo je njemu je bilo sjajna. Deci vi mene svi okitili jesu. Mi smo obitili puno jelki. Jeste već dobili mnogo poklona. Jo, da je dobro, ne već stigao sve što smo dobili. Da je zazeli. Vidim da on ima mnogo više da kaže nego njegova baka. Nećemo ono spominiti. Svetlana, zanima me kada se vratite u detinjstvo. Neka prva sećanja na praznike, na Novu godinu. Šta je to prvo što vas asocira kad neko kaže Božić, Nova godina? Čega se prvo setite? Sjetim se naravno poklona kao i sva deca. Sjetim se mirisa jelke, uvek je bilo prirodno u kući. Sjetim se tog kićenja i te divne neke svečane atmosfere pune radosti. Pune radosti, da. To je ono čega se svi setimo. A recite mi, ali postoji neki poklon koji vas svih ovih godina posebno obradom novogodišnjim Božićima? Pa to su uglavnom bili uvek igračke dok sam bila mala, a kasnije pa nikad nisam imala velike zahteve. Postavljam da je ovo jedan od najlepših poklona. Pa nema najlepših poklona na svetu, je ovo, to je sigurno. A recite mi, jeste vi, jeste pisali Deda Mrazu? Joj, pisali smo Deda Mrazu. A svoj zan. I mi očekujemo Seku sledeće godine. A jel tako? Seku očekujemo. Znači, to je otprilike jedan od poklona. A recite mi, Svetlana, da li postoji nešto što recimo u 2015. što u 2015. godini, u 2015. niste ostvarili, pa ćete to sebi da poželite za 2016. Pa svakako, uvek ostaje, kad bi čovek sve ostvario, ne bi više imao čemu da se nade i za čega da se bori. Naravno, ostalo je puno nedosanjanih snova i puno planova u narednim godinama. I u 2016. je naravno i neke dugoročnih planova. Tako da već se spremamo, radujemo napred. I ceo tim Srbija Fashion Weeka, koji broji 30 ljudi u najvišoj organizaciji, još 300 mladih ljudi iz našeg grada za fakulteta, već se spremaju, raduju. Na ovim izazovima sledećeg godina. S kim planirate da provedete novu godinu? Evo, ovo malo što je bilo sad ovde sa mnom, nas dvoje ćemo čekati na ovo. Nas dvoje čekati, mama i tata idu negdje u provod. Da, oslobodit ćemo mamo i tata malo da se provedu, a nas dvoje, to je za mene najlepši doći biti sa mojim Matijom. Ja verujem da je tako. Što očekujete iz podijelke ove godine? Pa ja nikad nisam nešto previše očekivala. Biće dovoljno neki slatkiši i puno ljubavi. Puno ljubavi, znate šta su mi prethodni sagovornice rekli, svi do jedne, ljubavi i zdravlje. Ja rekao, ljudi, neki poklon, ne znam, neki bicikl, ne znam, neka lopta, ne bilo šta. Odraslima to nedostaje, živimo svi takvim tempom da očigledno nedostaje da stanemo i osjetimo malo ljubavi, jer smo postali roboti u poslu svi.
Jeste, a ja moram da citiram Tanju Banjanin koja je bila sjajna, rekla ja nam, Tanja kaže sledeće, ja želim nama svima da se konačno malo opuste. Znači da prestane. Na Tanju, da. Da više ne bude te tecije, da više ne bude te jurnjave, okej, okay, pokloni, okej, okay, kiši. Ne mogu pokloni da kupim ljubav i vreme provedeno sa najbližim i najdražima. A njega je sve manje, pa tako svima stvarno želim kao i sebi, malo više tog vremena jedi za drugim. Svetlana, ja vam se zahvaljujem mnogo, ovaj nestrpljivi narod ovde jedva čeka da pokaže šta zna i ume, pa hajde da pozove Mišu, mog dragog prijatelja Mišu, jedan aplauz za Mišu, da nam Miša kaže nešto o formisu, ko su ovi ljudi, ko ste vi i šta ćemo mi da čujemo to večera sa njim. Pa prvo, Daniela, hvala puno na pozivu, hvala svoj cijeloj organizaciji, hvala svima koji su došli, koji nas prate. Mi smo mešoviti inkluzivni kod ISO, obavili smo iz Novog Sada. Slavimo mali jubilej, 11 godina postojanja, 1300 koncerta i za nas, mi smo nacionalni kor Evrope za decu sa invaliditetom i mislim da smo ove godine ostvarili neke svoje snove. Osnovali, u stvari uradili smo petog za redu međunarodni festival, nosioci smo Boroda Evrope za decu, korove deca sa invaliditetom. Prema tome, ovo su jedni pogledi šampioni Evrope i veliki pregaoci ovom poslu. Veliki aplauz bi molila za njih. Ja sam posebno ponosna na vas i na naše šampione Evrope. Pa dragi moji šampioni, hajde da vas čujemo. Uživajte, možemo. Yeah.
jedna pesma gde bi želao da pevamo rukama, ali možemo? Pa molim se,
Ovo je bila himna naše hora i himna Dece sa invaliditetom Evrope, koja eto se čašta i četvrta godina predstavlja naš hor u Evropi. A sad jedna pesma. Koja se jednostavno zove Krokodilčić Gena. Yeah.
tako. Hvala vam mnogo, bili ste divni, ja se vama divnim. Dragi naši šampioni Evrope, pa to nije mala stvar biti šampion Evrope u ovako velikoj konkurenciji, biti ovakav sjajan hor. Predstavili ste se na raspevanu jelku pravom svetlu. Bili ste odlični, ja sam se sva razležila, priznajem. Dragi gosti, dragi ljudi, hvala vam što ste poslušali inkluzivni hor Ison. Ja se nadam da ćete i narednih dana biti uz nas, manifestacija raspevana jelka se nastavlja. Sutra u 18 časova, novi gosti, novi hor i što se kaže, vidimo se.